Sledeći, molim. Ja ajde, Kimar. Dobro, dođi, Kimar. Ja hoću da se šišu kod čika bode. Dobro, u redu, ajde, odi ti, Kimar. Ja hoću kod čika bode. Pa dobro, ajde, šišajte se kod čika bode. Čika bode, ja ću kod vas. E, pa ne mogu, deca, stvarno žuri. Žuri. Ja se izvinjam, završit će vas moj kolega. Znate, imam neke obaveze, pa ću morati da idem. Molim. Mićo. Molim. Molim te, završi ovu glavu. Ajde, molim te. Pa završi ovu glavu. Pumi sutra polaži, pa moram deci da donesem nešto da pojedu. Dobro. Ajde. Poznajete li vi tog njegovog brata? Ne, ne poznajem. Šteta. Ostavio te da učiš, a ti igraš tablanetu. Poker, poker. Dobro, poker, sve jedno. Molim te, šta imam da čujem? Hoću da ostaviš karte, da uzmeš knjigu, sutra polažeš ispit. Ma, odustao sam da isim. Slušaj, nemoj da se šali, znaš da ću da pišem, mami da dođi da te... Ma, piši kome hoćeš, ali me pusti da završim partiju. Da završiš partiju? Ceo dan radim, razumeš? Hranim te ovde. Godina mučim zajedno s tobom. Pokušavam da od tebe stvorim čoveka, a ti sam... Ma, pusti nas malo da se odmorimo, da malo pre smo učili. E, dobro, ako ste učili, onda ću da vas preslišam sad. Evo, prvo pitanje, član 156, povreda tajnosti, pisama i drugih... Ono što me ovi preslišavaju, još mi ti fališ. To si, ti si znao, to ja nisam znao. Dobro, u redu, to je član 157. Čekaj. Uništenje zasede u Podominičkoj jedinici. Dobro, to znaš, što si juče znao, u redu. Ko se pita? Ja se pitam. Ja se pitam. Ne, ne, ja pitam. To je član 152. Krivično delo se sastoji u zlostavljanju vređanja jednog lica od strane službenog lica, vršenju službenog ispunjavanja svog službenog položaja. Ili ovlašćenju ili uopšte u postupanju prema jednom licu na način koji Dobar. Se vređa ljudsko dostojanstvo. Vidiš, ja sam to... Pa stoji pare! Macane, prebroj karte! Aj broj! Gde su moje pare? Fali jedna karta! Gde su moje pare? Ostoji pare! Gde karta? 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 Ne, zašto ti? Nemojte, ja sam našao, ja sam našao, a to je, nemojte ti!
ime pub. Evo, ja sam Nevi. Izvodim, saživim. Pub, pik. Eto, eto. Ti restavim! Karte, molim. Novac, molim. Kockari, na stranu. To je moj novac. Na stranu, na stranu. Na stranu, i vi. Njega redirajte. On sutra polaže. Ma ne polažem ja, ti polaži. Vidiš da si vratio. Šta sam vratio? Ti si kriv za sve ovo, da znaš. Zašto? Ti polaži sutra mjesto mene. Ne. Da, če, moraš da ideš nisam. Ma sve znaš bolje od mene, ajde. Pa znam, ali je. Slušaj, to kažnjivo. Po zakonu, paragraf 148, član 3. Eto, vidiš, sve bolje znaš. Sve znam. Idemo. Molim te da ne možemo. Ište da piš. Neću. Jovanović Borivoje. Jovanović Borivoje. Ovde sam. Zašto ste niste odmah javili? Pa nisam. Čuo. Izvolite, sedite. Čile je premer od straha. Mama mi, ja se nikad ne tučem, druže sudija. Možete da pitate koga god hoćete. Ja se nikad ne bijem. Mama mi, oni su mene tukli. Ajde, mama mi, oni su me tukli. Tišina. Mama mi, evo vidite, vidi se ovde. Pišite. Optuženi Tadić Rastko, zvani Matan, ne priznaje da se pomenutog dana tukao. Ne. U redu, sedite. Hvala, druže sudija. Optuženi Jovanović Borivoje. Izvolite. Nulum crimen. Nulum crimen. Nula poena. Nula poena. Sine lege. Sine lege. Odgovorite. Protiv učinioca kao i protiv saučesnika povešće se sudski postupak ako je takvo delo pre nego što je bilo učinjeno, bilo zakonom predviđeno kao krivično delo. Dovoljno, kolega. Hvala. Odlično, kolega. Čestitam. Dana 22. marta u 11 časova vas uhvatili na kockanju. Mogu da se zakunem da se ja u životu nikada nisam kockao. Ja sam samo kibicuo. Isto takvu izjavu ste dali i prošlog puta kad su vas uhvatili na kockanju. Tačno, i prošli put sam samo kibicuo, to je moj hobi. Kažete da se u životu nikad niste kockali. A zašto vas onda zovu Bora Pup? Molim? Bora Pup. Pup? Pa ja prvi put u životu čujem za ovo ime. U redu. Uvedite svedoka Jovanova i Slobodana. Neka uđe svedok Jovanović Slobodan. Zdravo. Zdravo, Razre. Vi ste Jovanović Slobodan? Jeste, ja sam. To je vaš brat? Jeste. Njima je nadimak Pup. Pup po karta. Kako Pup? Dana 22. marta u 11 časova u vašem stanu prisutni su uhvaćeni na kockanju. Je li to tačno? Tačno je, kockali se. Odećeš mi u zatvor, pa si ti normalno se. Pa nemoj, kockali ste se, pa šta? Pa dobro, kako ću kockali, ajde. Pa nemoj ti, hoću da kažem ono što znam i... A molim vas, ja nisam kockar, ja sam pravnik. I kad ste pravnik, onda ćete razumeti zašto vas za krivično delo kockanju vidu zanata na osnovu člana 104, stav drugi. Prvi. Molim? Stav prvi. Pa on je lud. Da i vi možda niste pravnik. Nisam, ja sam berber. Na osnovu člana 104, stav prvi, osuđujem na kaznu zatvora u trajanju od 30 dana. Taj član predviđa i 2 meseca, ali može... Može jedan. Tišina! Tišina! Pišite. Jovanović Borivoje. Pišite. Zbog kockanja u vidu zanata, osuđuje se na kaznu zatvora u trajanju od 30 dana. Šta želi? Duplu ljutu. Ma pitam vas, hoćete pranje glave, masažu lica, brijanje, počešivanje... Dobro, masažu lica, duplo, počešivanje, duplo, brijanje, sve duplo. Dobro, molim vas. A šta piše ovo ovde? Fiat justitia et peret mundus. Prevedite mi, molim vas. Tu piše, pravdu treba izvršiti, pa makar svet propao. Eto ste vi izmislili, mnogo je glupo. Nisam ja. Svet nije propao, a pravde nema. Dobar dan, dobar dan. Ovo, dobar dan. Boba ne, boba ne. A kad si doputovala, mama, reci, molim. Od tu dovo inostranstvo na službeni put. Zlato moje, baš se radujem što će dete da vidi sve. Mama. A hoće li dugo da ostane tamo? Mesec dana. Mesec. Mesec dana, još sunce. Hajde radimo, mama, molite. Ljubi ga, majka. Jeli, a prošli put je ostao samo 10 dana. Ostaće oni godinu dana ako nastavi ovako. Ajde, što se ti ne ugledaš na njega, a? E, vidite. Dobro, mama, pa ti, to je moj pravi sin. Što se ne ugledaš na njega? Pa dobro, ne mogu, mama, radim, evo, radim. Radiš, radiš, a šta radiš? Sarađujem pošteno svoj pravi. Šta radiš?
Ajde, idi tamo. Kuda da idem? Pa tamo nek randulira. Mene da on duša, te... pa idite, Bog, s nama. Pa sačekaj me, mama, odmah ću ja. Jo, prostite, molim vas, mama mi je došla, odmah ću ja, evo, izvinite. Šta je vama, vi još niste ni počeli... Pa mama mi je došla, šta sam ovo? Šta radite vi ovdje? Šta radim, molim vas? Radim. Jel vi radite za platu ili ne? Radim za platu, za 35.000 da radim. Ide preko puta. Da. Ide preko puta. Pa šta je to? Da plati, molim. Pa nek ide preko puta, šta provažu. Bezobrazno. Miću, molim. Šta je? Dođi. Pusti me samo na jedan dan. Gde ćeš sad da obiđem Kuba da ga dovedem dok je mama tu. A, ja zapadla iz Kraljeva da vidim sine. Samo jedan dan. Ne. Samo jedan časna dan. Reč. Časna reč. Eto da. Neko izgubio legitimaciju. Eto je onaj. Ej! Otišao je. Otišao? Da. Ništa, zadržit će, vratit će se. Ima neko mjesto? Onda ništa. A ovdje, ima li prazno mjesto? Ima, ima. E, hvala. Evo odmah ću ja da vam pomognem, samo da... Čekajte da... Dopustite. Šta vam je to toliko teško? U njemu je sve što ima. Pa ja nemam ni toliko. Evo. Sedite. Kad ne sedim u pravcu kretanja voza. Ako umreš, ja ću da ti platim pogreb. Ajde, sedaj pod hitom. Ma neću, šta je? Ma sedaj, ne mojete preriša. Si da čudite me, niko ništa nije pitao. Pazi ti njega. Koja se ona moja? Bezobrazno. Ovaj bojac. Ja. Ustaj. A, nećete vi. Ajde, ustaj. Ne, ne. Ajde, ne. Ustaj, ne sam me mati. Ti li ti? Dobro, evo, samo da znate da je to zakonski prekršaj, molim vas, da kažnimo po zakonu, po paragrafu 243, kroz... Milan Radić, inspektor. Izvinite, druži inspektor, izvinite, nisam znao. Nisam, gde sam ja? Šta su radila ova dvojica? Jeste, ovaj je meni izgurao kravatu, ovaj drugi je napao druga inspektora. Ništa pa tako da, koji sileži. Vas dvojica pođite sa mnom da meni dosađujete. Izvinite, druži inspektore. Ništa. Izvinite. Thank you, inspektore. Hvala, hvala. Sreća njihova što mora da izađe. Jer ne mogu da se uzdržim. Udaram levo, desno, nogom, glavom, pepeljarom, čim stignem. Živci! Doviđenja.
Ostajete se stalno ovdje. Otkud na? Pa mislim kad neko ponese sve što ima sa sobom, onda... A ja sam zaboravila da vi inspektori sve pogađate. Vozi do kaznog zavoda. Sigurno neka tajna. Ne, imam neke rođake tamo da obiđem. Ali vi ste duhoviti inspektor. A vi? Ja idem u hotel. Dobro, da vas odbacim onda do hotela. Znači, vozi do hotela, pa onda nastavi za kazneni zavod. To je u istom pravu. Jel čuješ? Za kazneni zavod. Imate li nekog ovdje? Nikog. Samo novo zaposlenje, ovaj kofer i privremeni smeštaj u hotelu. A vi? Nemam ni ja. Gospode, nikada nisam mislila da ću doći ovdje. A toliko ima lepih mesta na svetu koje nikada nećemo biti. Tako bih voljela da putujem. A što ne putujete? Zato što je svet tako veliki, plata tako mala. Kofer, dajte njih kofer. Doviđenja. Pa nadam se da ćemo se opet vidjeti. Možda svet je tako mali. Moja taša. O, izvolite vašu tašu. Za zavod. Oje, opa! Proleti, ko da ga jure? Je li istina da ovom autu ima snage, ko da se upregu 140 konja? Pa imam istinu. Pa sad mi gađe, gospodine moj, gde je tu pravda? Ja s ova dva konja ranim njih petoro i odraše me porez. A on sa 140 konja juri kurve i zato sigurno ne plaća porez. Nije moje da gledam ko za kim juri. Ja sam kočijaš, gospodine, ili druže. Ne, nije sve jedno, samo da ima posla. Ajde, ko četiri skonja mamu, taj zna zašto živi. Ajde, up. Posjeta traje još 5 minuta. Molim vas, posjeta traje još 5 minuta. Gde mi je odelo? Eto, tu je u paketu. Ovdje? Da. Ajde sad, ajde. Šta si mi sve ovo donu kad sutra izlazi? Pa ne pojedeš nešto, brate, gladan si. Gde su cigarete? Tu su. Hoćeš pil? Neću. Ajde uzmi jednu. Neću. Slušaj. Da znaš da sam mamu slago da si diplomirao, slago sam mamu da si putovao inostranstvo, ja sam položio mesto tebe i sad pamet u glavu. Pazi dobro šta radiš. Ne brini se, kad me puste neće više da me uhvate. Eto ti pamet. Vodit ću računa s kim se kockam. Opet. Slušaj, da znaš ako to radiš, skupi svoje prnje pa kod mame. Neću da mi se vraćaš u sobu. Kad ćeš jednom da zapamtiš da pušim trinu? Ajde, sviši tamo. Posjeta je završena. Evo, samo da pojedemo. Evo idemo. Ovaj, sačekaj me sutra da putujemo zajedno, hoćeš? Ne mogu, imam samo jedan dan. Dobio sam samo jedan dan, moram da se vratim sutra na posao. Brije! Pa zašto mene sačekaš, išli bi zajedno? U redu. Posjeta je završena, molim vas. Evo. Evo idemo. Čekam te u hotelu. Dobro. Zdravo, Burastro. Zdravo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, druže inspektore. Ko je to? Skroman neki čovjek, nikad ne bih pomislio da je inspektor. Zar vi niste pevali gore? Jesi mislili ste vi? Ja? Šta vam je, inspektore? Dobro večer. Dobro večer. Plati! To mi je šef. Plati! On ga treba da potpiše da se kupi olovka, digne buku kao da daje iz svog... Plati! Odmah! Molim, imali ste? Supu i 3 hleba. 149.
Izvolite, kusur. Baš sam se obradovala kad sam vas videla. Ja sam mislila na vas. I ja sam mislila na vas. Mislim. Nemam ovde nikog poznatog, a ne volim da sedim sama u restoranu. Baš nikog? Nikog, mislim. Niko mi ne telefonira, niko me ne čeka, niko me ne pita kako sam. Ako ste na to mislili, nemam baš nikog. Ne, u stvari, to sam kažem, nemam Laku ni ja. Laku noć. Laku noć. Imam mamu i brata sam. A ja nemam baš nikog. To je sve. Dio, dio. Rajde ti. O, inspektor, otkud ti ovde? Ovo je drugi inspektor koji me u vozu spasao od dvojice koji su hteli da me siluju. Pa nisu hteli. A jesu, jesu, ja uvek znam da nekoga. Inspektor, ovo je drug direktor kombinata. Drago mi je, drago mi je. Njegova gospođa. Drago mi je. A ovo je drug predsjednik. Evo naš drug, drago mi je. Hajdemo svi kod nas. Ajde, ajde, idemo. Ajde, pomerimo se u malo. Ajde, idemo. Idemo, pata mile, ajde. Ajde, inspektore, igraj malo! Ova mala kurvica ga je već uložila. A ko je to mala? Da je tvoja nova službenica. Pojma ne. Dobro izgleda, a? Nemoj tako da je gledaš, nije nam odnosno. Zašto nisi došao? Čekala sam. Pazi, gledaj mi se. Poslednja reč, tehnika, slika gotova za 5 sekund. Krete. Promena parova, švedski ples, čen! Ne volim policiju, ali vi mi se sviđate, inspektore. Zato noća spevam za vas. Mesecima ste tu i nikako da vas sretnem. Ne stiže se. Kako mesecima? Ja sam teko danas ovdje. Šta kažete? Pojma ne. Al ne smem da ti kažem. Inspektore, izvolite. Ne bi. Molim vas, inspektore, molim vas. Ja znate, imam sve. Ali nema se razumevanja. Zašto vam je potrebno baš moje razumevanje? Ja mnogo volim mladu generaciju. Pokazat ću vam nešto. Sad ne samo da vas volim, inspektore, nego da si teli. Svi prozori gledaju na more. Kad biste imali malo razumevanja, mogli biste... O, inspektore, živeli, živeli. Baš pokazujem drugarici kuću na moru koja mi se gradi. Koliko to košta? Nekoliko miliona, pojma ne. A da, da. Vi sigurno mislite odakle mi tolike pare, a? Da, otkud vam tolike pare? Pojma ne. Pare nisu problem, inspektore. Živeli, živeli. Šta ti? Šta ti priča? Potrebno je na spavanje. Želi da spavamo s pogledom na more. Stanite!
Kako vam se sviđa moj slučaj, inspektor? Čekaju vas predsjednikova kola. Kakva kola? Mislim Kadila. Kadila? Da. Evo. Volim. Opet nema vode. Evo. Odmah dolazim. Razeru! O! Zdravo. Pa šta sve ovo znači, molim te? Šta je ovo, a? Psst! A? Idi u moju sobu i nikuda da ne izađeš dok se ja ne vratim. Zašto? Jel si razumeo? Tako. Ajde. Dobro. Odajdi tako u moju sobu. Hoću, hoću. Odnesi u tašu, molim te. Srećno. Izvolite u vašu sobu. Inspektore, molim. Zamolio vas je predsjednik opštine kad razgledate kombinat da svratite do nas. Imamo i mi naših problema. Šta imate? Imamo problema. A, pa imam ja svoj problem. Šta je, opet su ti skinuli slova? Jesu, mamom u Mangupsku, noćas ću ga čekati sa puštom, skinut ću ga ko vrapca. Mamom u Mangupsku. Obavestio nas je da želite da pregledate kombinat. Danas predstavimo naše najbliže saradnike. Direktor opšteg sektora. Savić. Direktor proizvodnje. Savić. Komercijalni direktor. Savić. Tehnički direktor. Reljić. Kako vi ništa, Savić? Ja sam samo po ženskom. Izvolite, drug direktor vas očekuje. Na tvom mjestu bilo ih je mnogo. I sve su bile mlade i lepe. Jedi kad prođe inspekcija. Pravo to, Semte. Kada sam došla ovamo, on je otišao na robiju.
proneverio 670.713 dinara. Osuđena na 7 godina robije. Odležao je 2201 dan, a za dobro ponašanje oprostili smo 314 dana. I sad on meni jedi, ne jedi. Pravdo. Znam te. Ovdje je komercijalno, unutrašnja kontrola, računovodstvo, knjigovodstvo. Kao što vidite, administracija nam je jedinstvena. Izvolite, drug direktor vas očekuje. Izvolite sam. Sin našeg predsjednika opštine pozajmilo dete kola, a oni hoće da ga najure. A ne predsjednika, sina, sina. Hajde. Pa dobar čovjek, sjajan čovjek, naš čovjek. Hajde, hvala ti, hvala ti. Što ne skopneš nekad kolima, a? Hvala ti, zdravo, zdravo. Drug Steva. Ne, mislim sve da sam Boba. Znam, znam. Da li ste pregledali kombinat? Da, tako sam u letu. Kako vam se dopada? Lepo, lepo. Divan je, divan je, veličanstven. Što sam ono hteo, pojma nema. Ma sedite bre ljudi, sedite tu. Ha, vi ovde, ti. Ti ovde. Što sam ono hteo, a da, sinoć malo pretera smo, a? Druže direktore, izvinite, nalog da se garaža sruši. Hvala. Pretera smo, Boga mi. Ja, izvinjam se za sinoć. Zašto? Pa za onu čašu što sam razbio. Ma, nije važno. Imam ja čaša. Imam ja. Jeste. Druže direktore, nalog da se garaža proširi. Hvala. Da, moj pomoćnik. Dobar čovjek, naš čovjek. Moja desna ruka, kad imam puno poverenja u njega. Jeste. Ajde! Da, za te garaže, proširite ih pa i posle slušite. Radi tamo šta hoćeš, znaš. Samo drugu da pokažeš sve, znaš. Sve da mu pokažeš. Dobar čovjek, sjajan čovjek, naš čovjek. Ajde, ajde, pa nam vratite posle. Ajde, ajde, sve šta. Puče mi glava. Mico, puče, Mico. Daj mi vezu s drugom Stevom i daj mi jednu duplu kafu. Inspekcija, radi nešto. Izvolite kod drugog šefa. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, vama. Izvolite. Šef našeg računovodstva, drug Matić. Drago mi je. E pa, izvolite, ovdje vam je tako reći zabeležen svaki dinar. Sve je zavedeno, razvedeno, odobreno i tako to. Evo ovdje imate predloge direktora, odluke upravnog odbora, odluke radničkog savjeta. Jo, izvinite. Šta bi u stvari inspektor želeo da pregleda? Šta biste želeli da pregleda? Da. Pa, ja bih, eto... Recite samo, slobodno. Evo, odavde do ovdje. Odavde do ovdje. U redu. Odavde do ovdje. I odavde, evo dovde. Pošaljite mi u hotel. Šta, nešto nije u redu? Ne znam, vidjet ćemo. Jeste li zadovoljni s mjestom? Pa jesam. A vi zašto ste neobrijani? Dozvolite da vam pokažemo naš konstruktivni biro. Viđenje. Mozak naše proizvodnje. Izvolite. Produktivnost smo podigli za 23,6. Lična primanja smo povećali za 24,8. Svest radnika smo podigli za... E, mat svika je preterao se. Da nije otišao kod one nove izračunovodstva. Slušaj, malo je bi trebalo dati bolje mjesto. I to odmah. Jesi šef?
56.057, budžet socijalno 37.000. Sljedeći, Nikolić 56.000, socijalno 47, budžet, akontacija 97.000, tato 22.500. To samo toliko. Ajde, tebi uvijek nešto nije dosta. 56.400, 56.400, budžet 12.000. Zašto? Aha. Izvolite, hoćete da pregledate. Drugi put, nema vremena sad. Šta je? A? Izgubili smo inspektora. Kako izgubili? Opa, majko mu, pa nije čovjek igla. Čovjek je za nas najvažniji. Znamo, a šta ćemo s parama što smo prebacili klub? Moment. Moment. Bebo! A gdje je beba? Šta vam? Ja on crnčim godinama, a kurvice posle dva dana dobijaju bolja mesta. Zete, pravdo. Zašto plačete? Plačem zato što sam ravnopravna. Isprostite se, bit će vam mnogo lakše, uvijek tako. Tako, još, još. Eto, ne smijte se sad. Kako da izgubimo čovjeka, majko? Evo. Pa gde ste vi, čoveče? Gde ste vi, a? Jesu li vas upoznali s problemima, a? Jesu samo ja. Radnike sam vidio. Opa, radnici nisu problem. Slušaj, neka inženjer Savić pokaže drugu inspektoru radnike. Ajde, ajde. Da. Slušaj, a voliš li lom? Nek mu pokaže sve radnik, ajde, ajde. Čekaj, što sam ono htio? Pojma ne, pomogaj. Odi. Izvolite, pokazat ću vam naše radnike i naše fabričke hale. Druže Saviću! Izvinite, molim se. Dobar dan, prijavili ste da vam stalno kradu slova sa firme. Došao sam da izvršim sljeđenje. Izvršite. Hej! Stiže. Evo ga dolazi. Sklonite ovdje. Oprostite, brijao sam se pa sam malo zakasnio. Evo, doneo sam predmete koje ste želili da pregledate. Dobar dan, želim. Molim vas, obratite pažnju na ovu fasciju. Dobro. A ovo odnesite u sobu. Odmah. Ne, molim vas, ja lično poneti. Pozovite Beograd. 45763. Izvinite, a kada bih mogao da dođem po njih? Javit ću vam. A kako vam se dopada kod nas? Pa nije loše, nije. Izvolite, izvolite. Veseli smo vas u apartman. Ko je naredio da veselite? Javili su iz kombinata. Pa molim vas, ko je to dozvolio? Ja to nisam tražio. Vaš kolega se saglasio. Moj kolega? Da, vaš kolega. Izvolite, nadam se da ćete biti zadovoljni. To je najbolje što imam. Dobro. Čip. 5.000. Plati. Boja. Evo, ali te služi. Ja više nemam love, uzeo si mi ceo pazar. Šta mogu? Izvinite, inspektore, pravio sam društvo vašem kolegi. Vrati pazar čovjeku. Ma zašto da vrati? Ajde vrati, ti znaš dobro zašto. Vrati! Uj, te se dobro stavio. Hvala, inspektore. Ušao od tebe da stvorim čovjeka, da ne bi stojao po čitav dan na nogama kao ja. Da ćeš ponovo da te vrati odakle si došao. Ma bojim se da nas obojicu ne vrati. Molim te, objasni mi, ko će sve ovo da plati? Da neću valjda s ovim da platim. Platit će onaj ko je to naručio. Kombinat. Kombinat? Da. Pa nas su izgleda zamenili s nekim. Nisu nas, nego mene. Proglasili mi inspektorom. Ti je inspektor? Šta je, što se smeješ? Odlično. Šta je ovo iskoristiti? Izvoli, buracu. Neću imam da radim. Radiš. Odobrava se direktoru Saviću službeni put po svim evropskim zemljama, izuzev Španije. Ja ne razumijem, baš mi... Čekaj! Ne odobrava se isplata prekovremeno rada drugarici Malenković Malenki, službenici ovog preduzeća u zagradi... Čistačica. Ništa. Stvarno ne razumijem ovdje.
Čekaj, šta ti ovdje nema sve? Vidi novac. Jolo, zina, nema još ovdje. Akontacija za dnevnice, drugu. Inspektoru, ja ću da vratim ove pare. Kako da vratiš? To je mito. Ma nije to mito, to su pare, čovjek. Ma kako mi se... Vratit ću. Ko je? Napred! Sakri pare, sakri brže. Napred! Dobar dan. Izvinite, ja sam malo ranije došao, ali vidim, pregledali ste, znači sve je u redu. Jesam sve to pregledao. Ovo može da... Ne, to nisam, molim vas. Ovo možete prenositi, to je vaše. Molim vas, ja sam pogrešno da razumete ovo. Ovo nije podmećivanje, to je mito, nosite vi, to je vaše. Ma nije to mito. Jeste mita je. Pa nije mito, ovo pripada vama, molim vas. Ne pripada samo vama, pripada meni mnogo što šta. Pa sve, izlazite. To ću kasnije da pregledam, sad izlazite. Razumem, molim vas. Ti nemoj da mi se mešaš. Čovjek ti lepo nudi pare, a ti ih ne uzimaš kao da ti uopšte nisu potrebne. Jesu. Pa šta? Moje pare. Dobro. Opet. Oprostite. Šta je bilo? Ima nekih dopuna. Pregledajte sad. Kakvi dopuna? Pa pogledaj čovjek i ona dopune. A to su vaše dopune, tako? Nosite vaše dopune, molim. I dajte napolje. Molim vas, samo da vam objasnim. Molim. Bile su ovdje i druge komisije. Svi su pravili lomove i... I napravit ću ja lom, ako nastavite ovako. Izazite napolje. Molim, ja vas ne razumem. Ja vas razumem. Ti si budala. Ja budala. Pojte o sebi u glavu i... Da nisi budala, ne bi stajao u priznici, nego bi bio u Parizu i Minhenu i vozio bi se automobilom, ne bi isto pešio se ja. Ma šta? Napred! Napred! Snagite se. Je li šta je bilo? Neće da primi akontaciju. Kako? Neće da primi novac. Zašto? Pojma. Je li da nije nešto doznao? Šta u mom sistemu? Znate... Ja sam dobila bolje mesto. I donela sam jedan mali poklon za vas. Izvolite. A zašto za mene? Jo, vi ste to... Pa hvala vam veliko, ali vi ste trebali. Lula. Znate, ja sam uvijek inspektora zamišljala sa Lulom. A vi ste jedini inspektor bez Lula. Da. Hvala vam. Beba, ja sam inače mislio da je kupim. Stani. Izvim. Ja ću da se javiti. Beograd, čekaj. Ja sam naručio. Da. Alo, Beograd. Zadruga? Čekaj. Da, Mićo, zdravo! Molim! Pa dobro, je to tvoja časna reč? Jesi mi rekao samo jedan dan? Na muštenje te čekaj. Nek pričekaju mušte. Ne, ni. Dobro, sve jednom. Mićo, dolazim sutra. U redu je s Lulom. Ne. Ma ne razumeš. Ako sutra ne budeš na radnom mestu, ja ću napisati izveštaj. Vraćam se sutra, evo, časna reč. Ajde, zdravo. Meni je žao, ja moram da putujem. Sorry, zajedno moramo da se vratim. Kako da bude? Zašto da bude? Baš mi je žao. Ovdje je toliko lijepo unutrašnje. Meni isto žao, pa moram da... Ja onda idem. Ne, pa čekaj, molim se, da... Ajde da popijem. Ajde, za rastarak hoćete da popijem. Ajde, stvarno da popijem. Izvolite. Ne pijem. Zajedno, ajde. Zivaj. Šta li sada radi? Stvarno moram da idem. Vidite što sam vas omela. Pa drago mi je da imaš me svoj. Objasni mi, molim te, zašto sve ovo da napustim, a? Idi kupi karte, pa molim te. Rekao sam ti, zašto? Ideš da kupiš karte. Nemam šta da ti objašnjavam ja.